jutrić. Došlo vreme za kupanje. Idemo, ne znam, njad idemo, čovječ. Kao danas je neki team building. Skupila se, ću kažu, i Kurta i Murta. To mislim na sve naše. Idemo polako. Uki! Esi ga obukao, Uki? Jere. Pravim jedan mali sandvič. Sandvič, bre? Zbog lekove. Ma more, mora se pravi sandvič. Nemoj da većaš panove. Gde si, Johnny, pljugero? Jebe mi, brate, pridi sve. Nemoj, Juka, tamo da nam umreš, brate, na plažu, brate. Neće, ovo nije... Gde mi si, no? A nije ta, brate. Na ovom se tako, brate. Ona bela, brate, što je bila tu. Dobro jutro. Dobro jutro. Jedna žena tam. Još jedna. Ma skino sam djavola, brat. Šta sam ustao, brat, ne znam se nalazi. Dođe Joni, zapravimo sam Joni. Idemo u Afriku, hvala. Vi? Evo. Sam utorom, brate. Dobro, došli sam samo da vam ugocim gajbicu i vežim. Bolje da dođe s nama, jemu kader. Čekaj, morate ubo, da se ubacimo kader, mogu, a? Slobodno, brate. Da nas pljuju još malo. Ali slušaj, ko ti radi onaj Rios, brate? Je li valja? HR. Neko tamo iz firme? Dobar je, znači da je vežba, a? Idemo u Afriku. Sviđa mi se ozbiljno, brate. Glumac si, vrate, nema šta. Voli ga kamera. Možda radiš reklame za ove firme. Dobre, dobre. Pa jebi ga malo, moramo da promovišemo i dobre stvari, brate. Mora, brate. Kako bilo u Crnoj Gori? Nikako, brate. Ne treba svi ide tamo. Treba, ne, treba svi ide samo u nadu boja, brate. Ovo sve ostalo je... Kurčeva prašina. Da, da. Češ da kažeš da Sutomore u julu ti je sranje. Stara ti, koliko ljudi ima, bre, jedni na drugi staju, bre. To je druženje, razumiješ? Vajbi je, brate. Pa puklo se zove. Evo ga, sine. Da, da. Reci. Ima što će tamo, brate, meni je... Možda mi stane ovde, ovaj... Meni je malo... Da vas te kompleksiraj, znaš, odmah kad uđem pa kad izvirim. E ti ti reci ima ovdje junaka, sine. I mislim da si čovjek odeti među ovim nižima, što bih rekao. Mi rećemo, bre. Jeste porali vi dozvolu, brate, za oružje to? Jesmo, jesmo. Jesmo, gledu za njega. Ja ga zavučem u bolju, pa je... E, može. Žokoro si se kupao, brate, da ima kanis. Nije, u teku. Ne, možeš ti prljav šovci, ne? Pa imam dva nosa. A prljav ti je taj, brate. Pa nema me, znao ti ga ću go reći. Nije, imam dva nosa. Če su opere tamo. Če su opere tamo. To sam sedeo na onom drvetu tamo. A nisi ga, bre, nosiš ga 5 dana već, pa imam pomoš neki normalni šovci, brate. Nije, bre, 2 dana. Uposlao se nego ovo mi je od drveta, tamo što sedeo. Ja nemam dva šovci, druga. Ko ti kažeš, brate? Gile, ima Gile šorce? Gdje je to Gile? Gile? Prijatno, tata Uka. Tata Uka? Ne, samo Roke. Tata Uka. Čemu ću se kupaš, bre? Šta imaš? Šorci i peškir. Jesi polno svoj kesu? Sve su. Sigurno. A gdje je Meliti Ajraz? Naduvala sam, njega čekam ovdje. Dva minuta. Napio se. Gdje? Ovdje? Stefan. Kaznio ga život, proklao ga Bog. Da. Jer ja sam rođen... Pogrešnog čoveka! Nemo da mi kvariš pes, malo. Duki, evo. Polupak, baču te da moram gandu. Kad? Čuje nalupa tuka, primila sude Petru, nalupajte ga. Kažem ovde, ovde je. Jeste, u kontajnjer sam bače, zna telefon. Da mi se radi ovaj let da ne jedem više, u kantu sam ti našao telefon. Nemo iz kante uke, nemo pustiti. Ja mislim da su oni samo udružili protiv njega, brate. Ja isto mislim. Evo Duki, prošli put nisi probao što ti je... Rakije, hvala ti, brate, ja rekim kako sam prebacio, ne pije više, brate, iskreno. Prvi sam odmijen problem u životu. Peški, majki, brate. Ali jesi skinuo malo, lepo kada čupavi skinuo. A, da, ja sam, brate. A, ba, što brate. Ali odmah se... Malo, ali sam sokom malo vratio, od ovih sokova ubiju više sokova, brate. Odmah na kocu, a? Sredi legatarstva. Ti si skinuo, brate. Imaš jedan. Pa skinuo si kilažu. Obučem odmah ovo, ja? Majicu, sinu, da se preslačio. E, te usro, nije? No, čisto. Ko vam pere veš ovo što? Kupaju ti prašak, brate, kad perete veš? Ti kupaš prašak? Ja sam kupio zadnje put, ovo što put je on kupio. Ja sam kupio. Dobar, može tebi i povrovo i giletom, njemu ne. Vajkim, ja sam kupio prašak. Kupio, bre, ja kupio. Gde ćemo, diremo? Lako, nije smiješno, meni. Kako ćemo, s autima, kombijem, šta? Ja sam uzor prska kombi,
Onda ti voziš u kombi, ja ću da vozim auto jedan deo. Koliko nas ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I meni. Možeš sad? Ja ću, nek vozi Matija. Ja ću i samo. Ko? Ma ti ima klimu, brate. A posle mora da se vratiš, brate. Ima, ima veze, meni tu 15 km, brate, ko spačevo na vidiđa. Ima da ide bez klimu. Ajde, sipat ću ti onda gorivo, brate. Tebe i sipat ću gorivo na pun pogled, brate. Neka, neka sipat ću. Ja, gledaj, idu sa klimom, sad kurčenje ovo. Vidimo sa klimom onda, brate. Da? Ja ću u kombi. Pa ti mislio da ne mislio da bolje sa mnom. To ti kažem, brate. Ne bi te poveo, nema šanse. Meni je udobnije u kombi. A zašto? Pozadi da mi bude. To. Poslednji, poslednji. Zadnji tamo. Tamo ga smrdi samo se još klup. Tamo vidim glavo samo ko, ko naj... Pa ja tamo imam kiksu, zato... Koliko to tamo peva, ne smrdaš što je pozadi, daj ja. Mislim, a šta ako krene da... da riga malo. Da ne važe daleko je ovaj... Boli, boli, gepek, brati... Znaš koliki mlazni? Paca loše, sve će potrebiti. Ne ponesemo pivo neko tamo uspud imati. Ili kupimo na pumpi ovdje kad budemo stari. Ne pijemo, smo rekli. Ja neću da pijem, meni je rano. Nema, nema alkohol. Zabranjeno je pivo. Zabranjeno je alkohol. A šta je to ispod noge? Kafe je zabranjeno alkohol. Šta si to ispod noge, reći? Zabranjeno alkohol. Šta ti to ispod noge, pošto je zabranjeno alkohol? Zabranjeno alkohol. Mi ovo se... Ali meko kriješ, Klimo. Ajde, dođi da vidiš. Malo pre si to šorta. Ja si gledaj, snimio sam se da se držam. Dođe je limenka Coca-Cola, to je limenka. Ne, baš pivo si limenka. To je limenka Coca-Cola. Ne vidio lepo, nije podigo pesko. Nije pio jedan. A ovo, ja si mesto, da ću vas. Džuri si obuko šorca za kupanje? Da. Gde ti je? Ima pono stavno. Si mu pono? Dobro. Evo ga i ništa je polako pa... Kažu, puš vijene, može. Znači, svi ste kupili cigare, sve je fullo, je tako, jajere? Ljugarice, jeste? Zamerite samo. Džoni? Što si pomoj, jesi? Da, evo. Dobro. I pisto je. Kakav pištor, bre? Sipat ćemo ovdje na pumpu, sine gorivo. Moramo i da pumpamo gume. Zbog. I tamo ćemo isto, ima za gumanje guma isto. Vidimo se, čupavi jajerice. Čupaju školu. Čupaju školu, što gledaj. Džoni. Ajmo, idemo, krećemo. A Bane? Šta da radimo s Banetom, brate? Hoće guzimo, ajde, ubaci ga. Ne. Pobeći će, brate, tamo, izgubit će se. Ne, neće, veruj mi da neće, dole. Neće, bre, pusti. Neće, majke, ide on kod mene tamo. Sad će Daki da dođe da uzimu. Ej, ko nema naočare? Evo, jedne naočare za moj, daj, druga. Daj, evo, uka. Ja nisam ponovo, brate. Evo, daj, dule, brate. Može, brate, mi stoje tamo. Malo su mi male. Malo. Ja. Poneću moje, brate, iz kola, brate, drži. Hoćeš ovo da probaš? Daj meni. Neću, idem uzem moje iz kola. E, a znaš gdje je pumpa, sine? To, gdje stavio? Znaš, Matija? Gdje? Idemo gore, pa idemo ka Pančevu. I ovo prvo, na ona deset prva, strane, gdje je služba, da. Znaš, tu staješ, ajde. Reko? Daj nam para, ostani kući, idemo mi. Nema pare, sine, dakle pare. Da se ne mučim, zato, da. Nemo, ja volim da se mučim, sine. A, ber, sad ću on. Jesu krive, Johnny? Duki, znači prva pumpa, Duki. Tako je, ova gore pumpa prva, brate. Sad uzmem jednu viršicu, brate, da pojede nešto mi kipec. Sada mi nešto krčkaju, brate. Nećeš višno sad, brate, otvori. Od dog, brate. Kiselino, brate. Neće, ne sekire si. Buljaši, spremni, ja? Dugo nismo bili nigde, tako čovječ? Ja malo zadvorim, završili kod mene, idemo sad malo da vladi muda. Idemo u Afriku. U Afriku, Johnny. Idemo u Afriku. Znači, jedi, ovdje na Čnepar, ja bi je žohar, je tako? Nisam na kupaj. Evo ima šort koji nosi nedelju dana, brate. Ne skida šort, ne skida gaće, čarape, ništa, brate. Ti ima da usmrdi stolicu, brate. Zato je tamo pozadi, ne? E, posljednji tamo, jesu? Da, pa, da. Brate, hvala, e! Zbog piksla. Zbog piksla. Mnošo bembera, dobra je ova bemberica, fina. Ako ne, što ne kupiš? Pa ne, pare, brate, pa ću ne kupim. Evo, daći ti Miloš. Koliko treba? Nemoj da se poriš, nemoj. Vesavina. Mojte što kasniš, brate, po tebe smo izgubili sat vremena, brate. Pa mogli smo to ostavimo ko jajero na Egoru. Jebeva. Nisi bolje ni zaslužio, brate. Koliko sat ima? Ova 10. Gle, 9 sati, rekli smo u 7, brate. Čekaj, 10 ljudi čeka jednog čovjeka i niko da se okrene da... Seti da okrene. Pa sam te zovem. Pa šta ima da te zovem, brate? Ja sam ga zove, 10. Je dogovor. Šta smo pljačkali banku, šta sada? Jel bi došao, jel bi kasnije kad izgledo? Nisu oni za pljačku, brate. Svi imaju po 110 kila, to treba da mršno da bežiš. Ništa onda, stavimo na pumpu, utočimo gorivo i duvamo gume bežimo, može? Ajde. Znači idemo, lokacija Bela crkva, gore neka reka Una, tako? Da. Ili Nera, ako se zove? Nera, daj, izvinjam se. Nera. Evo, stigno priroda, viš te priroda, brate. Naša priroda je najjača, brate, vidi. Gledaj što je bogatstvo, brate.
A, bre, ti me bogatstvo ovo, bre. Da čujem Gileta, pošto on gore tamo iz one afričke zemlje Burundija. Ima ovo u Burundiju, ili ima? Kažem istina, nema. Ne čujem te glasnije. Kažem istina, nema, ovo je bogatstvo, vidiš, ovo je prirodno. Plodna zemlja, je tako? Bogata, bogata. Kako su bogati sa banane, brat? Banane, a? Samo banane, kako znaš ti, brat? Samo banane jedu oni. Kako znaš puno za banane? Pa tamo u Afriku. Jesi bio? U Afriku. Nisi mi bio nigde. Samo banane jedu, brate. Pomoranče? Nema pomoranče. Ne znam šta je to. Nema ni pirinač. Brat, radi se u pirinači. Ali juče, bivši direktor je kupao pirinač. Ali, brate, to je bio kamen. Ali je bilo zdravo. Da, zdravi. Nisam ni mogao. Pirka nije mogao bez zuba. Istina, Šta je to, Pirke? Čekaj, on je kupio hranu ovaj žokar? Sve se pojelo. Pa vidim da ste svi završili u bolnicu, brate. Šta fali? A što gledaš čoveka kad je šta? Jeo si, a sad ne valja, šta? Pa nemoj to, brate, to nije lepo, nije ljudski. Ja sam, evo, ja sam... Imaj malo kontulu i ti, brate. Evo, prema crkva 55 km. Juuu, me zajebavaš. Da ga gulimo, sine, još sad vremena. Brate, ovaj kombi nije za daleko. Ma de, brate, niti ima klimu, sine, raspada se, dimi. Ne smiješ da se, ako ga stisneš pozadi... Da. Moraš lagano, brate. Lovnica. Kako se provodite, buljaši? Evo, tračarimo, dobro se provodimo, gledamo prirodu, uživamo. O kakvom traču se radi? Pa malo tebe govaramo, malo snijega, malo... Dobro. Johnny? E, Johnny uživa? Wow! Ništa, hoćete da se upalimo tamo kad budemo došli? Buka, dreka, vidiš ovo, put, ravan. Lina, jurimo 90. Da. Dobro, ništa, tamo se palimo, ne može? Može, bravo. Ja mislim da je ona močvara. Ovo je neki kanal isto, brate, ovdje. Lepo za pecanje uko. Uko će dođi, mi je ti ovdje, brate. Jel'o sam ovdje, brate. Kad si bio ovdje, brate? Aj, kad lažeš, nemoj toliko, brate. Ovdje je bio, čuviš ti ovdje? Stavdje bio, brate. Stavdje, ovdje nikad nije ovdje štap za pecanje. Jaj, kako ono, brate. Ajde, brate, i ovdje si bio. Uvajte solo neko. Ovdje si bio. Ne bi mi ovo nikad pogodilo, jer nije bio ovo. Gde bi našli ovo, bre? Kao Valentino znam, možda zna, ne znam. On je rekao da zna. Brate, ovo... A dobro što je lik nešto da nam pomogne, brate. Vajde blizu ovdje negdje. Da. Ovo je gore nego kod nas, brate, onaj... Vlatno. Da, brate. Samo da nije kanal, brate, ovo je každa reka. Ovdje djeluju kada su kanali, brate. Evo je zmije. Pa dobro, bitno da nema pijavice kao ovu tamo. Ima. Gde? Ima. Kod nas, u ovdje. Pobježaj ti ovaj, brate. Ti nešto treba ideš? Brate, idemo vuda, brate. Pa dobro, bitno sam. Nema tri puta, jedan, ne. Što je dobro, što je šuma, brate. Da, to ne voze, jer ne mogu da sebe moj kobe, brate. Voze kao šumare. Ono gazi onog leša, brate moj. A, ovdje od pesce. Joj, što je lepo ovdje za film dole, ovdje. Znaš? Hoće da snimamo film, a? Da snimamo film. Doneseš mi jednu plavušku i radim film. A, to, ja sam mišljio da ti budeš plavuška. A, ne. Da se radiš kume. Žoki. Da, Žoki može bude plavuška, a? Stavi. Te scene. Stavi perek. Kultne scene. Šta radiš kume, vežba za film. To kad dođe Bale, pa švedski akcijni da bude. Da. Pravi gangsta. Pa ti ćeš da budiš i... Može. Ti ga otero. Ti sam ti učaru da će otiš nisi na vijek. Samo se ti pešao. Između crnca i pirketa. Da. Eto imamo i gileta da lepezu vladi. A pa ima ljudi, ve. Pa ljudi, da si ne. Da mi ne parkiraš. Da ga crnac vladi lepezu. Da. Čekaj, baš ga pitam, je ovo, brate, kanal ili, brate, izvorište neke reke, brate? Mi smo došli da pesamo ribe, brate. Gdje mogu da... Stanemo bilo gdje, a? Ajde, pitamo. Evo, lopi. Ima prađe, jedno kupaju. Jedno kupaju su neki ili tamo. Opa, jeste reka, brate, gdje stvarno? Au, sine. Reka, brate. Potok. Da nije potok, brate, baš. A čekaj, brate, da pitam, druže,
kako se zove, ovo reka, šta je ovo, brate? Da, da. Je ovo blizu negdje izvor ili? Da, ima gore u rumu. A tamo gore izvor, a? Ovo dobira 300 kila, brate. Ima neka riba sa peca ovdje nešto? Pa ima, ima. Ko je ovo, babuške i ovo, a? Pa ne, ima pastrnke. A pastrnke ima? Pa ne, pastrnke ima tu, ne znam. Ima ribi, ima one male, sitne, ima klenovi. Klenovi imaju, a? Znači čista je voda? Jeste, jeste, čista. Super, a ti si dalje blizu živiš ovdje? Da, ovdje, da. E, hvala ti puno, brate, šta ti kažeš, kako se zoveš, brate, izvini? Mihajlo. Mihajlo, drago mi, Mihajlo, smo upoznali, hvala ti puno, brate moj. Ajmo, alkoholičari, ajmo, vadimo ovo, idemo na plažu, sine, ajde. Oma se flašu vatio, brate. Aj, hvala ti, sviđa puno. Johnny, kako si, Johnny? Kako si putao, ženi? Kako si putao? Je bilo fino, sve u full. Ribica, e. Ribica, ribica, čekao sam peške moj. Sad ću da je vadio. Gde bi išao? Gde bi išao, bre, ti Valentino? Šta kažem, gde bi išao? Gde bi išao, šta kaže on? Ko? Pa ove. Mama, pitao sam... Pa tamo će, bre. A. Da. A. Da idemo dole, bre. To, to. Daj da ponesem među neki prazni ruku. Daj mi taj ogija to. Ajde, daj mi to, ajde. Ne, teško to. Ajde. Letio. Se naoružali buljaši, ajmo. Johnny! Jajarice! Buljašu! Ajmo da dajmo u osmina. O, Johnny, vidi koja milina, Johnny, bre. Vidi kako lepo, bre, ovo čista voda, čovječe, gled. Da. Lada voda. Ovdje ladna voda ko lede, znaš? Ima da nam se muda smrznu, bre. Ja ima riba, bre. Ako nas u krize neka riba. Ovdje je baš ladna voda, znaš? Kaže da je blizu to izvor, kaže u Rumuniji dole, kaže izvor. Ajmo tamo, ne, ali brate... A ne znam kuda idemo, šta se dešava ovdje? Ajmo. Pa ajmo gore na plažu, šta je? Ajde vidi ribice male, gle. Dule, evo patik... Pa što nisi se izuo, brate? Pa neću, mrzi me sad. Mrzi me. Dobro. Dobra voda, dobra. Dobra, brate. Ležimo tu čao. Ima i ribice isto mali. A, evo, evo. Da, da, da. Uf. A brate mi, ekstra je dubina, brate. Što je strava, brate, ovo je. Baš banje. Vesenje u patinu. A? Ja obofio sam se, evo ga. Ladno. Ajmo, Johnny. Ladna voda. E, idemo tamo. To žohar obuci ga, evo, ajde. Ajde ga, gajlo, gledaj ga, sad ga ne boli kišma. Ajmo dole, ajmo tamo desno mi njega. Ok, nevaljalo si ti u patiku. A? Da. Ajmo mi dole desno, skretamo ljudima, ajmo tamo dole. Ja ne znam, pošao si, brate, na kupanje bez ovaj papuče, brate. Jedno drugo što... To, brate, se uvališ negdje ispod drveta, tamo. Da? Isto je drvo. Na tu idem ovdje. Ali eto, ovdje vidiš. Evo ima i dole, isto vidiš. Da, pa tu je ladovina. Ovo. Ovo je sve u lotu, e. A? Devuka. Gledaj ga. Drži gace. Evo, ovdje više naroda imamo. Ovdje više naroda. Pa bolje vam. Ajmo tu se parkiramo pro ladovine negdje, a? Da, ja ću ga pisano idemo. Gde? Idemo u ruku, jo. Misliš, idemo dole još? Dobro, neće da stojimo u sunce da izgorim, bro. Pa dobro, ti si bez ime crn, šta ima veze? Neko, nego da ne... Kako može ja i ti da izgorimo, bro? Ne može nikako. Kako ti crn? Kog je? Ali čista je voda, brat. Čista, to je dobro za kuka. Ajmo, vjetimo, otimo tu nogu. Evo ovdje malo veće da vidimo. Ajmo gore. Dobar dan. Pa nemamo gdje, to je kraj, brate. To je kraj, da ti mi reći. Joj, brate. To ti je malo dobro. To je kraj. Ovdje ćemo, brate. Pa nemamo gdje. Pa možda li tu da stavimo? Čekaj, stavit ću ovdje peškir, brate. Usrane gaće. Usrane gaće? I ovo ćemo da stavimo u vodu, brate, odmah. Da, da. Evo, pijanci sam pijan. Stavio ladovinu, gdje. Šta? Pa gdje da nađu ladovinu kada sve sunce, brate, gle. I onda ga tamo kačim preko puta negdje. To žohro, spusti ga jebostu, stavit ću tu, spusti.
Ode limenka. Evo ovako. Te da vežem. Hm? Čekaj da uzmem jedno, brate, pa onda veži. E, sad da veži svima. Wow, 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 wow. A ćemo žoki da se uništamo danas, a? Jesi rešio? Ne. Hm? Nisi? Zule. Molim. Imamo tamo klupu, gledaj što ono. Gde? Preko puta, preko puta. A koja je dubina, da možete pređe, brate. Ti možeš, ovdje je sigurno. Kada vam prenosim na ruke. Čekaj, tu mi peški rosto, brate. Ovo gore da nosim. Ne, ne, a što ne bi bili ovdje, brate? Šta ćemo gore? Šta ako ti ovdje samo dole spustiš se, pored vidiš? Možda ležiš tu. Ide, ajmo gore na prvi. Ali šta ćeš tamo, brate, ladno si, ne? Pa bolje, uđeš pa ladno. Pa kako bolje, kupaš se na suncu, si prijati malo, gore bit će ladno, muve. Stari, ja hoćeš u ladovinu i uza sto možeš se pređe tamo. Pa da. Ovako sa stvarima zezno, to se prenese velika dubina. Pa da. Ništa, ajde se da skumotim pa da se kupam, ajde. Kakve vode, sine? Kako je meka dobra, e. E, nije ladna. Ovo je ladna, brate. E, jeste, a? Ali lepo je, brate. Kako lepo je. Promenili smo lokaciju, došli smo ovdje sada. Šta se obačiš, Jero? Pa što nisi pokazao pitona? Ti se kurčiš da imaš karinu, jebi ga, sada. Sada ću, pokazati što... sada ću da vidiš šta je karina, sine. E, idem malo pre, e, neko nam duk. Sada ću da vidiš šta je karina, brate. Pošto ti kurčiš tu, a nosiš mi peškir. Trebali smo mrežu da ponosimo, Johnny, skidi gaće, Johnny. Ja nosi peškir, ti držiš kameru. Pa da. Šali se. E, ko ti je da skidio? Ovo, a gdje sad ovo? Gdje ovo drvo sad? Vidiš, ovdje ima dubina? Ima. I sad stojiš ovako, vidiš? Kao mamu, ajde. Ilina, već. Čita! Ajmo upadajte jer, ajde ovaj malo da vas nije ako se kupate. Malo sadržaja publici, više mi dlaku raskada, pogledaj. Vidi. Neću ti gledamo. Ti vidi ozbiljno, vidi gled, vidiš. To? Da. Što to ne izvučiš, ne možeš? Ne mogu brate, mora da je. Da pukne koža da bi izvukao. Ovo je novo, ovo se spada sad. Mhm. Ovdje se ne gleda. A ti si dolazi, ovdje se kupaš? Evo ti, da te zgodim. A čekaj, si mi neko rođak ovdje pa si dolazi ili... Mi pa četci ovdje dolazimo od malena vrata, to nam je kao more neko, što ja kažem. Mi si najbliže, a najčistije. Pa nisam znao da si dolazi ovdje. Pa daleko je Pančevo ovo jebi ga. 80 km, šta daleko? Pa dobro, pa nije malo. Sat vremena, sat vremena. E dobro, dobro stojiš, dobro šoci. Gdje je bilo? Stvarno, ovdje ja sam šao na stranu. Kaki? Bilo šte? Pa tamo je ostao mentol. Sere, znači. Udavio se. Sere. Idem ja da donesem gledu. Da kažem sad, javno da pokažem. Sad mu prilika da se kupi. Pa jesu. Čistija voda od bazena sad. Da. Što miriše klopa neka, osjećate? Idemo sad tamo, da. No, miriše neka klopa, osjećaš, a? E, ali ima puno naroda, da nije veća dubina, idem da vidim. Idi, disko ime vidi. Ovdje barem, da. Nije tamo veća dubina, ali tamo je strava, zato što ćemo tamo sedemo se zabodemo svi, veruj mi. Kako se zabodi? Naguraš kamenje, zabodiš si, pustiš da te brzaci masiraju. Vidjet ćeš. Je ladna voda, jere? Jeste, baš ladna, a? Čelavi. Svi se okrećemo. Jo, majke ti da. Nije, dobro. E, dobra. E, ovo je vidno. Oki, sakio si se. Samo pazi kad ideš, ima kamenje, ne, pošto. Ali lepo je priroda, baš je lepo, brate. Čista voda. Kaže, brate, živi klen. Nema limit. Ne, nema limit. Kaže, živi klen, brate, pasnik ovdje. Evo, daj, dođi, ono ti dam, dođi. Evo ti, Johnny, dođi. Nemo da pitaš dva puta, sine. Kažem Johnny, da ne pita dva puta. Kako lepa voda je ovdje, da? A, ajde, skoči, Jajero, skoči. Prisko ne možda plivaš. Ajde, Johnny, dođi da plivamo. Ajde, Johnny. Ajmo, Murijaši, Jajere, drukare, gde ste? Gle, probušio pivo je ludak, brate. Kakvi curi to gile? E, pa što niste stvari preveli? Stavi tu odmah stavi tu. Ja, stavi, ne, da bude tamo, bre. Tamo, tamo, tamo. Stavi tu, spusti odmah, alo. Voda, bre. A voda. Dorazi. Nije pora ovo. Otiće, brate, gle. Privuci ga vam na suke ga na obalu. Neće. A gdje ti ga imam? Pa viš da ti ide, bre, kako neće, bre, ludako je. Navuci ga vam bliže, vam bliže. Ja ne mogu sve da nosim, iskreno. A šta si pa ponao ti? Evo, donosam ovo. Tri. Slušaj, hoću malo da se kupam, duživam, brate, da ti smo kažem žokalit, jasno?
E ti jasno? Pa jasno mi, ali što oni ne donesu svoje? A što su alkoholičari i jare kod isto? Niko gile? Samo ja i Đar donesu. Pa ćemo da jedemo, posle to mene zanima. Treba sam ponesemo neko meso, roštilj, brate. Treba si naši piju. Pije, vidjet ćemo posle nešto gdje idemo. Ima glova, donosi glova ovdje, što misliš ti? Ja si uradio to, Johnny? I peraje. Granu! Ispod imaš peraje, da znaš kad ideš u plicu. Zbaci iz vode, sine. Ne za tebe ovaj me! Idi na peraje! Još da stani malo na sredinu, ne za tebe stane. Ajde ti ja, da imamo tebe gil, ajde ja. Ajde ja, prosim. Ajde više, ajde. Ajde, ajde. Ali ti znaš, ti si odrastao na ovom. A bolje li nizvod, nemoj ti da čuži. E, zbog toga se vežeš, blesim. Ajde, se ne. Ajde, gile, ajde ti. Ajde, gile. Ima nije pasta na gajbu. Gile, te vraću. Ti samo ovo gajbu želite. Samo na gajbu misliš. Samo prvi ga na gajbu misliš. Pa da ne izbušite taj zon. Boš mi? Snimio. Evo Žohar, evo pogledajte Žohar kako zagađuje našu zemlju. Pogledajte vi ovo ljudi, evo da vidite. Kaka stoka. Evo Žohar ovo. I on je otvorio sam. Evo tvoje Žohi. Imaš tamo sine. Molim te, kesa i bacaj tu kesu. To je obrežen, ovo je ovo. Ajmo, gile. Aj sad, da te vidimo. A? Johnny, pusti ga da proba. Ne, bro, pa tad je bilo, sad nije. Na noge, na noge. Znao. Na noge. Aj, što ako piči, gile, vidi ga, sine. A ne ovako, na noge pođe. Alo, gile, na noge, sine. Na noge. Pa do sada, ti si se uvijek veće. Na noga je hitna pomoć. Hitna pomoć. Levo, desno, ovako. Ej, rasklopi veslo na pola. Na pola. Ajde, pike, ta pike. Ajde, pike, pire, tak. Evo, samo za pol usta da ne razbijem zubi jedan. Ajde, pike, pa ne. Kako bolesni. Ne! Čekaj, alo! Pustite ga u dublje, gdje da padne tu plitko, brate! Ima se probušuje Žoka, kako se naduvao da rekao. Ajde, pikara, zabavim! Ajmo, pike! Ja za dvije godine još nisam ustao, brate. Pirk je rekao da zna da hvata ribu rukama. A rukama, znači on je ribolovac. Hvala, još mi se smeješ što ja ne znam. Op! Ne može! Ali on se popeo makar, op! Ajde, mogu se penja, brate, ali ne mogu. Ajde, veži je. Ali veži je za nogu da rade u šiblje. Daj, Miloš! Ovo je zajebaci, gledaj. Daj, postaš da imamo Žokija, molim te. Idi ka nama nizvodno voda. Ajde, pani! Što je dobra voda, čoveče, kako je dobra. Lepota, brate, tamo je bolja voda. Ludnica. Tamo je bolja voda. Evo ga, ajmo Žoki. Piroman! Razbi noge sve. Znači ja ne mogu, ja gazim papučama, brate. Se pada u plitko na noge. Da. Besime ti prije malo ove, da kažemo team building, iskreno. Evo, mene pusti sad ovdje u džunglu, ja da izdrazim, ti će misliš Tarzan iza. Uzi granu jednu. Koliko je lud, brate, Miliš. Mnogo si bolest. Mnogo je poremećen. Mnogo si bolest. Nema smeha, nema ništa. Tako je, brate. Kaj, mogu sad da zagledam tu da popijem pivo da me boli uvo. Evo ja gledam tu da bude malo smešno. Malo gas, gas. Da. Evo, Gili izašao iz... Ega, Pirke, kao da ovati u suslu na usta. Ajde, Pirke. Gledaj koliko liči na Žohar. A, liče me, liče, liče. Zmija. Ja ti kažem, Žohar 1, Žohar 2. Žohar upgraded, brate, ovo je. Pečovan. Gdje si našao pivo u šumi? Daj da probaš Žohi, Pirke, brate, vićemo ti pola sata. Ajde, kupit ću ti jednu da imaš. Jer ja sam rođen. Evo, ovog trenutka ova daska vredi tri puta više. Da. Moraš da stavu. Ajde, može izati. Ajmo, Johnny, gure tatu, pogure ga. Ne
Pomozi tati. Kako bi ga sad? Pike. Neka, neka, pusti ga, pusti ga, pusti ga, pusti ga. Pa što ne? A ne razumem što... Nemoj, nemoj, nemoj. Odmah problemi. Demonstrati. Se na tebe dira. Dobro, bez svađa, ajmo opet žoki, brate, probao. Ja znam šta radio. Čekaj, pusti čoveka, možda može, brate. Vežimo oko, oko vrata. Do. Oko... Ko vratka? Ne moram stane. Kako mu došlo ovo kesto desetku da se operamo? Veši da evo ti ovo za kucu, e. Daj, daj vam. Ajde, Miloše, ajde. Ajde, brzo što malo, kesto. Što lepo? Joni, gurni ga ovamo. Lep dan, brato, lepa evo, boja, sve. Evo, samo načune, drva imaš kod mene. Drži ga, Joni. Ej, ideš u riku. I cepat će. Upašće gore tamo ono grblje. Tako voziš i oni... Ne, nisam ni voziš. Šta nisam? Oni kameni su preplivali. Da, Dunav, da, da. Ajde mi su tako... Možda ovaj Dunav. Ovo je... Pa i ovaj duboko, brate. Da, Dunav, brate. Onaj kanal tamo. Ludnica. Slikaj me, brate. Da? Evo, tako se što je. Ovo da se dovežem sad. Ovo, bole leće. E, dobar je. Radiliš li ga, bole leće? Ne. Bole, ne, bole ga, bole ga, ovdje ne bole, da. Kad može da cima, vidiš ti koliko se to... Ovo je terapija. Da, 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 da. Ovo je terapija. Pa popri se, Žohi, više, brate moj. Idi kontra, Miloše. Ajde, spousi, pa popri se, Miloše. E, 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 Joni, Joni, Joni. Odkačite se od mene, gledaj ga, bolesnik. Kak je to psihopata. Sad, Joni, sad ga napadni. Joni, sad, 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 sad. Kvasi ga, prskaj, prskaj ga, prskaj, prskaj. Prskaj ga. Sprema se da uvede. Da. Ile! Ile! A vole on to kao, da, da, da. Da, sad da mu se dereš, stvarno ima da se ukaki. Da se ukaki. Stao i pravo. Besni, ponem ti se, znači da mu se dereš, sve se ukaki on. Neka, Žoki, molim, ima pivca. Ne vidite kako ide, brate moj. Ili popi, e, uživaš? Jesi prebacio nešto ili šta? Hmm? Čista, lepa voda, brate. Baš lepa voda. Lepe priroda, baš ti boje dobre. Tako je, e, tako je. Ej, Vespo, Matija. Bojler i Vesp mašine, Johnny, a? Vesp mašine i tamo kamer. Te kupite jedan kamer, 500 dinara. Ajde, Johnny. Jedan kamer, 500 dinara. A to za besima nosiš, a? Besine, ali ti kupiš kamenje. Vidi kako kamer je, to vam je ispalo. Koliko para, koliko para? Daj ga. Ajmo, daći. Ajmo, Johnny. Ajmo, Johnny. Možete i kamer. Možete i kamer, hoći. Daj, daj, daj. Daj, bez. Baci. Ne, vezan si, ne možeš, zekeš. Pa može, što ne može? Vezan je, vezan je. A vezan je, gdje drugi? Vezali smo ga da ne bi. Ova mi je ispalo uspod, nema veze. Ajde. Evo ti, besime. Besine, evo ti kamen. Čekaj, ovo je dobar, vidiš. Znači ti još to. Ja, a zašto ovo mogu fasadom zalepiti? Aha. A nije došlo da se tako prođe na šang, da se zalepi nekim, ne znam. Pa može, može, verujem je, ja vidit ćeš kako će doraditi. Novo debelo, ali to će teram prirodu da upere, lepo da iskuva, lepo, znaš. Da dobije svoju boju. I onda kad lepi, brate, znaš kako lepo? Sad, jer ga moram polako da sredim to da pokazam. Ja sam lijepo rekao da dođu do mene požara s noću, sad radim onaj put. Ukrademo kamen. I sa strani ima toni, tone kamenja i debeli, i šoderi, ono i samo stovari kako treba i... I dok grade šank. Da, da, da. Niko nema to svoje, brate, pored puta oni radi skup. Tako je, i ubacim unutra, tako je. Tako je, tako je. Sada imati pogled Melit, Melit zna. Znaš šta možemo baviti? Šti, uzraš to velike kamenje. Jesi. E, a znaš šta ima, Dule, u nasipnosti.
U nasipu. Ima one kamenje velike. To ću da idem kao idem da pecam. Teram Asana i Lilija i uvijek da u Don Čornu. Da punim kopi. Da znaju djeca šta radi, igraju se. Pa da. Kakve jajra, bez joj poslani. I lepo dođem na pravi brate za roštri zon. Pa pametno, pametno. Tri puta nedelju, ja ti gotovo. Šta te briga? Tako namestio i Lili je bio, rekao mu, sigurno mu rekao, sad kad dođemo tamo uzmi, beri kukuru, skradi. I onda kad je bio da ga preskušnja, nemoj Lili sad da kradeš. Ludnica, ludnica. E, dakle, smo već kod doktora, moraš ti. Ima kamen, mora kod doktora. Ko prima kamen? Gdje mu kamen, bre? Nema, to je nerv, brate, nije nerv. Koji kamen? Nerv, bre, nerv, čista nerv. To je nerv, jele. Ko kaže da je mame? Aj, opet, ko kamen? Evo, ovo te doktore, misli doktore. Jel on doktor? Ovo misli da je doktore, misli da zna sve. Dobro, ne znam ništa. Dobro, temu doktora od ponedeljka. Nije nego, možda, ovoga, Žohija loži gile. Da ga ispruži. Ajde, te boli sa strane. Nije bre, ima gruvu. Gruvu i cepo, brat. Ima gruvu. No, on ima problema. Pe te boli nešto gile? Ja. Ali ja sam ovako, čim nešto. Teg. Vrata si se nadao. On ima šećer, Dule. Miloš, ima šećer. Otko znaš? A vidi da je bolesan, brate. Ima bolesan. Bolesan ti glava. Bolesan ti glava. Dobiješ tu garganu s popacom. Da, da. Lepsi, lepsi. Brate, nema snage da zadrži gono u dupetu, brate. Moj izleti, brate. Pa popustila ventil. A, brate. Kad će remont, Miš? Mora da uradim sigurnosti ventil. Idi kod Melite jednu noć pa da te kontroliš. Ne, možete ovog, idi kod Buljaša. Sviđa ti, sa? Idi kod njega slobodno. Tako jaka pojava. Brate. Gdje su nam ona dva gleda? Koje djeca me sire? Pirke i Nikola. A gdje je Pirke stvarno? Otišao sa Johnijem, brate, sad će oni da najidju. Au, i dvoje su kritični, znaš. Vata i u zalet, brate. A vata i u zalet, a? Treće Pirke puša. Raši kamenom se vrši. Gdje je goter ovaj čoveč, ovaj lud, brate. Ne, tamo sve pliči. Gdje se ribica, brate, gleda ovdje. A? Tamo sve pliči. Ju je plavi lepter neki, šta je ovo brate, neka? Ha? Neka plava brate, kao lepter. Više ova plava, gle. Vi. A, vilin konjica. A, ne znam šta je brate. Plavi, što ga je plav? Ali nisam vidio plave, vidio sam, razumeš one... Imaju i zeleni i plavi brate. Pirke! Kažem ovo Pirke da je vidio veliku ribu ovdje. Alo! Tega terave bilo da bi. Pirke! Alo bre! Ajde! Okreći to bre! Ovdje je malo dublje, ovdje možete plivati. Da, da, da. Ovdje je banja. Baš ide ovo voda. Brate, voda je strava, brate. Lepo gladi, jaja, ladi. A, Žohi, kaže ko je Milina, a, Gile? Evo, jaja, super. Otac i sin. Da, da, da. Pirke, ja, brate. Alo, Pirke! Ja, Pirke nije normalno. Nazad, bre. Ajde, okreni, bre. Hoćete, vili ga? Uvatio si ga? Šta si uvatio? Šta sam uvatio? A gdje vatam? Pa ne, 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 nisam ga... Jes, nisam. Jes. Nisam, bada. Da ga ne ubiješ, gratko, gratko. Možda sam krilo jedno, ne, polomio odlo. Nisam ga... Ej ga šent su leti uz vodu. Eno ga tamo opet u drugu. Baš se skupljaju. Evo ga zeleni, Dule. Zeleni. Nisam ga preklopio, sam se uhvatio leto. Ludnica, brate. Ma što jaka priroda ovde, brate moj. Kakav gas. Moj let. Auuu. Ne, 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 ovako, brate. Slušaj, ovo ljudi mora da dožive, a ozbiljno vam kažem, brate. Onda nemoj da pričaš koje mesto. Neću, pa rekao sam čovječ. Ne, gde si rekao? Tako smo krenuli, idemo ovde. Seci, prati klip i nemoj da kažeš gde. Smarat ćete ljudi, možda bolje da ne znam. Mislite bolje, a? A, razmisli malo. Pa, brate, i pravu si. Neću imati privat. Dovoljno da kažeš da je Bela crkva. Moj nego ima dunište ovo, brate.
Ali znaš šta je bilo? Prije 6-7-8 godina je bio gas, ovdje su svi bili, ovdje je bio haos. Ali nema kafića, nema pozdravlja. To je dobro. Jer doneseš batu klinci, pripu. Neće dođe, dođe žene, deca, razumeš, porodica dođe. Da, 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 da. Što možda pustiš detu u pličak. Kako je dobro ovdje, brate. Možda pustiš crnca u pličak i... Gile, do, Gile! Dolaze ti za gnjuri dole, ali plaš. Ovdje je dublje, znaš, vidiš do kameni, gle. Uuu, daj da zađem tu. Ovdje može se pliva, brate. Kao bazen. Prikaj! Dobro, nema veze, dođite vam, ajde. A tamo najpriče, evo me Dule, ajmo vam Dule. A? Ajde vam. Čekaj, mora, kako ću kameru donosim, brate? Za džakuzi, a? Neću da zagineš, nema šansa. Aj, ovo je, mislim, od otporna, ova. Evo, ovdje je dublje, brate, vidiš, ajde. Evo ga pesak, osim. Evo ga ovdje, vidi. Ovdje ti plić. Ajmo tamo na brzak. Besire, evo ti kamenja. Još kamenja? Nosi, nosim. Ovo je lepo. Ovo je super. Veste sam velike. Ovo je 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 velike. Ima ja samo lepi kamen. Baš lepo? Da, da. Strava, bre. Vidi ko je što lepi, čoveče. Da, da. To ti je zvuk kad dole za studio. Znate da... Gde ga vučimo od 2 kg, bre? Napravi besim šanj, bre, da ovo. Znate da nije duboko. Ali ovo je, vidiš. Ako nije duboko? Nije. Kako miriše, bre, to lepo. To ti je za studio, za... Miriše na posluku. A, ovo se klopu neko ovdje, da, kuva neko ovdje. A tamo što ima. Ajmo tamo da vam pokažem brzaki. Ajmo. Ajde, napravimo džekuđe. A vidimo odavde, brate, daleko je. Nije. To lepo ovdje za noge dole. Lepo je, nije duboko. Besine! E, blizu. Evo ti kamenje. Odi vam da uzmeš. Evo, samo mu pusti doći. Evo ti koliko da vidim. Ne, pusti mu, pusti mu. Ovo je vrh, brate. Vezan, ovo je vezan. Ko je vezan? Vezan je Johnny. Ovo je dublje i dublje, ide. Ali ovdje nije. Piro. Vrh, brate, vrh priča. Znaš da plivaš, Becime? Znaš da plivaš? Pošao za kamenje. Znaš kako ti nas? Ovdje ti ne dobro. Ali pesak od ovdje. A, pesak, pesak. Lepo je, nije dobro. Ovo je sad ovo, gle. Šanjki. Sada, moraš da gureš. Da otvorimo neka kafana ovdje. Otvorimo kafe zale ovdje. Da otvorimo neka kafana. Dobrodan. Vi ste ponuli po pivo? Kakve ste vi jajare namazane. A, besi me. Čekaj da vidim kameru. Evo. Masira. Ovdje je vamo, ovdje još... Ovdje je baš dobro, brate. Ovdje još bolje. Ovdje ti tone nogu. Hoćemo da idemo do granice. Ajde. Do granice. Da. Ajde, tamo granice. Ne znam, ponovno pasoš. Granice ovdje. Nemo reći. Znači ti pasoš. Stigli smo do granice. Ej, svi ti bezani. Ali ovi ljudi gure pameti, gledaj, poneli karte, pasoš, sve živo, gledaj. A, besen. Da, da im... Ne, ovako ćemo mi sljedeći put, morat ćemo sad malo... Da ih pitam da li je ostalo nešto bajato. Kreće kamenje. E, kreće kamenje, ja? Hvala stenje on kamenje. Kreće kamenje. Au, brate. Čekaj, moram jedan, se bacim isto, brate. Koja milina. Koja je omilina, brate. Ne, tamo, eno vidiš. Tamo, vidiš kako je, vidiš. Aha, vidim. Vrh priča, brate, mnogo je dobro ovdje, brate. Baš. Očekaj se vratiti. Kako crno more. Kakvo more, ovo je raj, brate. U, kakve je lepo ovo. Johnny Jajaro. Daj, uzi, daj. Dosta mu pali stigla ona jedna. Evo, brate, koja ludnica. Treba to. Dule, vodootporna takav. Ja mislim da jeste, valjda, brate. Evo da se gleda. A, u, brate, kako je dobro ovdje. Saznat ćemo danas. Ovdje banja, brate.
Ovo je za mozak od Baranje. Ova šuma leči, brate. Valentino, baš te pare što za studio sam. I oči, brate, naš nema sunca mnogo, milina. A, leči, brate, ovo zeleno smiruje. E, lepša, a? Jej, novci su upišo. Vi ste dobro na studiju. A, vidio sam taj. Taj puca, taj najbolji do sad. Ovdje brusalicu, ravno. Pa da. Ozbiljno, majke. Pa da. Mislim, jeste smešno sad ja došao skupljam kamenje. Ali dobro, lepi kamen. Pa što hvali, bro? Lepi, lepi. Ali kad ti treba, posle ti ga nema, bro. E, ništa, ti ga sad ostavi negde pa dođeš posle sa Lilijem, ženom. Hasanom i skupiš, brate, i potre. Ne spati se. Daleko je. Čekaj, kamion. Daj to, daj ovamo. Daj ovamo, bre. Vidiš to, krugle to. Ovo je za studiju. Ovo ne valja. Ovo ne valja. Daj i taj su za studiju. Ko je za studiju? Daj i taj. Ko je rekao? Ja skupljam, znači nemoj moju firmu da uzimam. Moje, kada si vidite, ovo? Nega sam Johnny, bro, sinu, look. To su dva, vidiš kako. A vidite ribe, evo. Jesi vidio ribice? Da, malo. Evo, evo ovdje, vidi, gledaj. Vidiš ako je pića? Dve, tri, vidiš? Da. A? A kaže, Pirki vidio neku veliku, to je istina? Da, pa ima veći, ima veći. E, ima veći? Da, evo, evo, vidio tu. Aha. U živo. Evo se, evo se, evo se. Kaže, ovaj kleni pastrmka žive ovdje. Evo, evo ribo. Rekao šta mi ode, vi stavio sam kamen u džep. Ozbiljno. Kada, gdje si mi ne oduva vetera? Ti koliko ribi ima, 20 mora. Ma javno. Hoću da hodam malo noge da odmorim, brate moji. Prije mi ovo, brate, baš. Uspira. Evo su veka, ajde. Evo ih ribice, vidimo. Pratimo, Johnny, mi pratimo. Evo ovaj, ko Aladin. Ko Aladin, nisi. Bradu imam. Evo, motorku jednu, brate. Ne, da se ću gratalo, brate. Vidite kako lepo, a lepo je priroda, već si me, kažem. Ne, brate, gledaj ovo pozadnje, gledaj ovo. A da, vidi ovo iza nas. Melina. Svega Milo. Jedi, on kvari sliku, znaš. On kvari sliku, kad pogledam iza, on kvari sliku. Vidi, zamutio vodu. Da. Ne, taj mi izgleda na patku, ne treba mi taj. Gdje, ko te pinki? Da je? Sviga je vodi, ja sam vezan. Ja pravim crnu motaju. Gdje! Je, bote, pirke! Alo, pirke! Pirke! Vezamo nogu. Je, bote! Ode piva. Nema veze, nema da baciš flašu ovdje. A možda piješ, čista voda možda piješ. Čekaj, što si je vezao, nećeš da bežiš za borunku? Idemo... Čista voda možda piješ slobodno, brate. Ajde, no meni, evo. Još malo. Prikaj, polako jebote. Alo, ima noge, ima nešto grebe, dečko, alo. Jaki su ovo budale, brate. Ali kako ovo nogama prija gaženje, brate moj. A, Žokare, prija? U papučama si, skini budalo da uživaš, čoveče. Skini, kozno ti kaže. Poveži se sa zemljom. Brate moj, koja greška tvoja? Ludnica. Ej! Može da si navijem, paša mora navijem. Paša ovako gore, drži. Ovo kip ko vode, bro. Ovo kip vam, brate, bacimo u vodu, brate, vidiš kako će ruka ne stoji. A ušte topla voda ovdje, brate. A, kako je čista, brate. A, gledaj, brate. A ne dođe nikog vode. Johnny, vadi tu flašu. A čuješ? Tu pa, vidiš ti ovo, brate. Gledaj ko je, e, ovo je grota, brate. Izvadi. Je to flaša bila? Daj flaša. Tu je bila flaša. Sad sam vidio kad se je digao.
Da? Gdje je dasku? Gdje? Evo je, evo. Evo je, stavio to mi na dasku. Pa ćemo ga baciti, stavio na dasku, ozbiljno. Eto ljudi, eto, da se ne baca. Malo da se čuva ovo što imamo, brate moji. Nemamo još mnogo toga, što bi rekli. Pa da. Da čuvamo, da čuvamo. Zemlju. Zemlju i reke, tako je. Sve. Pa to je zajebano ovo stvar, znaš. Uopšte nije stabilna. A, ovdje se pravi, vidi. A? Veći tamo. Gidemo se ubije, brate. Čekaj, Gile, polako, alo. Guram ti ja isto. Čuvam zemlju. A naš tamo najgore. Tako je. Sve vrijeme buče kontra, brate. Pa da, a ja mu guram isto ovo još. Tu bi trebalo se parkirati. Tu da se parkira. Daj flašu. Gile, odkači ga tu i zakači ga. Gile! On ide i dalje. Za drvo zakači, skini ga s noge. Gule, mene od tebe voda. Ja? Brate! A buče voda, e. A buče, buče, baš buče. Jeste ga vezali? Ne mene voda, e. Nemoj se igra. Daj, vežite ga, vežite ga, ovdje, ozbiljno. Daj, dubina, dole. Daj, dobro. Oho, što nosi, oho. Nećeš. Polako, polako. Vezam, vezam, pusti ga sa stolom. Kako, ovo, vidiš, vidiš? Evo mi voda, koliko sam lagan, brate. Pa isto nosi jaka je voda, bre. Da, jaka je voda. A? Jako je, brate, uf! Da, da, nosi. Sreće pa smo debeli, pa ukopamo dupe, brate. Da, mora se ukopam. Okreće dupe, daj. E! Tu! Čekaj, ne mogu da ustanem, brate moj. Uuu, a me vuče, brate. Džori, alo, što radiš ti si? Johnny! Je jak je Johnny, jak je mnogo. I Gile ode. A Gile, ode li? Ćao. U, je jaka voda ovdje, brate moj. Au, a nosi, brate, nosi ovo. Evo, samo kopaj bulje, brate, isto vredno. Au, brate. Slušaj kako je strava ovdje, sine. Ovo je masaža. Ja, brate, evo se vodi, evo. Brate, odveće me, znaš. I mene nosi. Da. Nosi, evo. Ode, brate. Daj mi pivo. To, to, to. Gire ko majmun, ej. Gire ko majmun. A gire ko majmun kad se penjeva. A u što je do jaja ovdje, brate. Ode, ode Gile, e. Sada me ludak, brate. Ode Gile. Što najbolje ima da se neće sve. Pa ne, mislim do dole, ali ovdje će na sve. Vidi koliko me ja se skupo, ponome pomera. Ali, proširimo. Evo ga da ide Joni. Evo ga da ide. Ode producent! Takve bolestine. Ovo treba doživjeti. A, Žoke, uživaš, kaži mi iskreno.
Da li ovo bolje mjesto da poviši kad cijeni po tebe? Bolje mi ovako sebe slušamo, niko ne vidi opere s tobom. To. Bolestan si, brate. Ne bio masažu, bez toto. To. Zatičemo. Nemoj da se ubištiš, Mišo. To što je dobro da pike, brate. Uživa. Košo, zasnimo ovo kameru da uživa, nisam da brate. Čekaj, kakav je plan da čujem? Puštamo se, ja sedam ovdje. Ne, ja sedam, brat, i vi sedate tu. Tu da sedeš, nemoj tu, ovdje sedeš, ovdje sedi, dule. Što? Zami, što ti je sam? Dobro. Sad ti sedi napred. Noga vam ići, napred. I šta sad? Što sam? Da se pustim dole? Dobro, idemo svi, svi se puštamo. Pa ću polako da se... Drži se samo i... Ja držim smo zadnje. To. Ja držim spreda. To je za mene. Evo ovdje je sad pesak. Ne možete samo da ti balansiraš. Pa ne mogu ništa utječi na nju. Još malo sredio. Čekaj, Pirke. Ajde. Čekaj, recile ga. Vuče na jednu stranu. Znam, nego samo da prođi po ovu grmu. Sad se puštamo svi ovdje. Si još ti skočila divu? Nisam vidio, brate. Ava mala. Baš i jaka priča ovo, brate. To je to. Ajmo, Jogi. Sto! Znači, daj, ajmo! Čekaj, ću ja samo nosi brže, čini mi se, a? Mi se nosi brže nego vas. A, kaže, dobra priča, brate. Dobro. Ajmo, Jogi. Ajde, pusti se s nama, brate. Ha? Pusti se s nama. Ne, gledam samo, gledam. Sedi Pirke, navali se, brate. Možemo i nogama da se guramo, ja mislim. Sjeo? A? Neće mi se. Neće. Da to smo došli. Neće mi se. Da to smo došli. Ali, brate, što ima pijelica? A? Može malo ti reći. Kako lepo izbacio Pirke do pence. Pravi buljaš, a? Zokatine. Nekako je sad... Ja idu pozdaj, aj. Nema, brate. Ajde, sekaj, tajma. Ja sve se dižem da ne upijem džoku. Odbacujem kod kamenje na gore sve. Modulatori i žohre. Da. Ne, ovo sve džokarčine. Znaš kada sam mater razmišljao da zovemo Gileta? Juče je bila neka fora oko mraka i Gile mraka, brate. Mrak lika, brate. Brate, mrak je, majke mi. Gdje nije mrak, vidi ga, brate. Gdje senka, brate. Žoharova senka. Žoharova. Čuvam ga! Aj ga čuvaš? A igri se kod deca, gledaj. Ajde. Treba čuvaš direktora. Evo ga malo dublje. A sad ide brzi. Wow, koja milina, sine. Vatis, možeš? Ovo je stvarno štetno ljudi dolaze, brate. I su počeli sve zagađaju. Ne, sad je mnogo čistije. Da, ne biš da bacaju. Pre jedno deseta godina u ovo vrijeme su svi dolazili ovde, samo ostavili djubre za sobom. Napravi deponiju, kao da će to neko da pokupi. Da. Mislim, i jesu lokalci svakim častima. Mora poslijem ti stipa pive, sve zakačale, šta je da, brate? A gledaj šta ima ovde sve? Ko je? Lijane. Šta? Valentino, baci se. E, vi stvarno, brate. Čekaj, plutno su... A treba se popiti novo, sine. Šta? Čekaj, viš debeli kako se peju. Kako lepo spava. Neću, ali ne vezam. Ne spava? Vidi ga, kao mor nasukani na obalu. A šta, odavde? Evo ti, to. Moraš se popniš na drvo, brate. Evo ti je li sopet, brate. Pokaži zašto služe krv. A viš ako ostane crveno, kao krv, brate, gled. Kad tu jedu, vidiš? A, rasisa.
puče. E puče? Puče grana. Nije mali korek. Koliko je suvo. Molim. Za roštilj. Pa džabe sad kad nemamo roštilj. Ovi kažu da su poneli roštilj. Ko? Meli bio rekao. Šta si rekao bio Pirke, ti ili Meli da ima roštilj? Ja sam teo da ponesem. Pađi dole duboko. A ja rekao ponosi ga, brate. Nisam ja, brate. Nego gledaj mi druga papuča, brate. Evo, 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 dole. Sada mi ćemo mogu, brate, tu. Ajmo, producent! Ovo, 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 ušto je lud, ušto je lud. Popeo se gore, gledaj. Si popeo, a? Alo! Ne, gledaj, a gledaj kako se radi to. Ajde, ajde mora, mačka, mačka! Mora bez Simču da se dokaže, mora. Ajde, Johnny. Ja sam rođen. Nije mi, nije mi sigurno ovdje se bacim, ali... Velite! Ne, ne, nema skačiti u glavu nešto, bez Sime. Nije duboko ovdje, znaš. Evo ti dubina najveće popra. Ovdje ti pesak. Da, da, da. Johnny, ideš tamo. Nemoj, nije duboko, kurac. Ne, probaj da staneš. Duboko. Ne može, Gile. Pa nema šta učiti. E tu je neka pijavica, Gile. Pijavica. Dole. O! O! Aaaa! Ajde, Gile. Staba, male kodopis. Nema, nema. Ajde, bre, kompleksaši, idemo, bre. Ovdje ti je najdublje. A, mene ujela malo pa isto nekako. Valentino, Valentino, ovdje ti je najdublje, evo. Ja sam magnet za sve, brate. Duje, pazi ti, ja isto. Da, smeši ti. Je smešno, ha? Mhm, sad ću zvek jednu ladno pivo, buraziru i jednu pljugicu. O, wow, wow, Agile, hoćemo. E, uga, nema slovanje! Sad jedna pljugica, brate, i ladno pivo. Kako je dobro za gažu. Čekaj, daj papuče, brate. Evo papuče. Daj tu flašu vamo da bacimo isto. Evo, ogi tu. E, to su ogive. Čekaj, sam ište ovdje, brate. Može, brate. Kako odnese ga voda odmah. Sve već ti ovdje na suvo. Da, da, da. Evo ti ovdje ogi, brate. Ovdje, brate, ogi. Uživate ljudi, a? Morala. Milina, brate, ozbiljno Milina, kaže. Svaka čast, brate. Do jaja. E, samo da vidim da li je tu je živ, otvori. Ne, otišao je, brate. Stavio sam bre ovaj da se ladi, ovaj bre, kako se zove, svinjalka? Nema već. Jeste, jeste. Evo, šta ima ima? Guzva, bre, praviš guzva. Idemo tamo i... Kako uživate, momci, au, ala vam... K. Ajmo, bre, šta je? Besi me. Moli, brate. Odmoraš ti, ne? Uživam. Ovo nema nigdje, samo tu nas. Tako je, brate. Gobre! Crna! Malo bučenje, malo ovo, malo bajnije, malo živacije. Vrati na stanu, vrati na stanu. Dište na ognje gore. Davajte. Crna, hoće da se otkačim i ide se Rumuniju, odmah dole. Gde Rumuniju? Na granicu. Gde Rumuniju? Oda će ga nazivaju špijun, evo ga došao špijun. Ej, iz Burundije. Da. Ala, volim ovaj režim. Čekajmo žokar. Ajde, ajde, ajde. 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 Vozač, vozač. Ajde, vozač. Ajde, vozač. Gdje? Ajde, ajde, ajde. Ti, levo, levo. Može da nas ubije. Žokare. Gdje, hop. Ajde, gdje, zato. Zoran će da nas ubije. Stavi, stavi ovdje. Daj ga ovdje. O, Zoran će da nas ubije. Na, likujte, likujte, likujte. Ko je vozi, ko vozi, ko vozi? Ja, ko te crnac vozi. Otvaraj. Evo, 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 evo. Drži, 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 gile, gile, gile. E! Džubre, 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 gile. Alo, alo, alo. Daj ovo, daj ovo. Alo, mamuli. Mamuli jedan.
Kaka gospoda si, ne? Zuveri. Alo, punjasi. Sad sad. Sad će za istigli. Opa. Skino. Kaj mi čet? Danke. Ne, priroda moja ga bude priroda. Tako je. Tu nema društvo. Gledajte ovo, Jeli, jel ima ovo u Burundi? Nema. Da. Ovo je Superman. Dobro, imam Bosman od 30 dina. Ale, gdje si bio ti? Kog? Bio sam ja. Gdje si bio ti? A gledam filmove, oni mučenici. Vrati u frižider. Auke, šta kažeš ti? Trpa ga, vesim, ne vadi ga. Ludnica. Da si vidio šta radi? Stavi ovdje jedan list i pozadi. I odak igraju. Kaži me, jevaj. Evo, brate. Ne, da se one, znaš. Taj gira. Da se lade. Kad igraju da se lade. Da. Imaju one kade kao kamenje, držu motku. Ne, kosti. Da. One, da, zubi od slona. Da. Zubi? Da, stavljaju ovdje u zubi. Ne, ti nemaš ni zubi, ni ti građaš za zubi u slona. Možda vidi zubi koliko. Kako ti imaš? Možda vidi slona. Tiše malo, alo bre, tiše bre, alo. Johnny, nemoj, ja ne znam vozač je, pa. Sad vozim i Johnny... Ali pija, ne. Gdje se na roko? Ko je pija? Pa polako imu da žuri, brate. Opet ti gore nego Miloš ovaj u sranku. Joar. Pa on ti ovaj crni žuta, ona bugašar. Da. Otpornije žuta. Dobar dan, gospodine. Meni će? Da. Dobar dan, gospodine. Dobar. Dobar. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Evo ga. Ogi. Dobro, Jani. Au, brate. Jeste baš iscimali, ja? Pa ne, brate, odlepio sam od žohra. Što? To tvoje. Nema ovdje cigare, oće ovdje, traži drinu, nema nigde drine. Raspravlja se tamo, uzima jedne cigare, pa neće, pa se vraća da menja za druge. I na kraju vidi mačku, treba da krenemo i on da uđe unutra da je kupi paštetu, da je hrani, da vidimo kako je on dobar čovjek. Rekao, ajde čekaju nas ljudi gladni, on nije gladan. Ni za gdje je majke. Evo, brate, ali uživamo ovdje, brutalno. Ovdje su sve ove što... Johnny, kako je Johnny, kažem iskreno, Uka? Uka, ti si isto uzavljeno. Uživaš Uka, brate moj. Vaš lepo, brate. Au, kakav gas. Bojim se, toko će da me ovdje da me izmori, znaš, ova pozitivna energija. Umorit će me. Uuu, bum, dule, gledaj kako, dule. E, dobre su, a? A, brate, dobre su. Bum, bum. O, vidim tvoje prike. Ista sve. Da. Male plike i to donosi Matija. Odvojeno. Aj, Muka. I Batak. Afrikanac. Hvala. Ajde jedemo, Buljaši. Samo da znate, Napolju je van plaže pakao. Pakao, a? To je dobio batine. Evo za batine. Ljudi, prijatno ljudi. Uživaj pirke, sine. Tamo su me startovali, misle da sam tek došao. Ne jedi go, ko lažiš? Majke, evo da ti kaže. Ko te startovali? Kaže, evo. Koga startovali? Evo, napokon došao je loš. Pa mali. Gde? Ume da izmislio. Tamo kad sam bio. Nadin mali. Miloše. Od dva prasenta, brate. Umilina ovdje, ne? Jebem ti.
Idi mrtvaci. Gde su ovi otišli? Otišli ovamo da splivaj. Aha. Ladovina, brate. Znaš šta? Dobro je ovde što gledaj, uđeš u vodu, izlaziš, onda ti malo ladnije, ladovina. A nije to, izlaziš iz vode u sred sunca, brate, izgoriš kog. Da, a viš kako lepo ovo, brate. Ovo je, i voda topla, i vetar duva. Sutra ovde, može, opet. Možemo i opet ovde. Sutra ovde. Samo sa ponesemo roštilj. Da, ovde pećemo roštilj. Može. Dovedemo Glilija i Jasana. Jasana će dovesti. Ne, on je mnogo mar, njega nemoj. Ne, ja ću ga čuvat, pa neće. Neće moći, dopićeš. Nema, ovde će ga boca bu... Deset... Mali ima, ide besi me, tamo mnogo ljudi, vidiš. Vidjet ćeš ti sutra Jasana ovde, kad se kenio. Samo Glilija si ide. Glilija, da. Miloše? Alo? A. Miloše? Evo, palim te gore, evo, zove ti inspekcija. Inspekcija ovde. Inspekcija, brate. Zabranjeno spavanje ovde. Sačekaj u red. Si došao da spavaš ili? Srce. Pa ne, nemaš vreme, brate, od prebacanja kući da spavaš tamo. Koji je popio ti? Popio, vanzemaljac došao. Wow, idem na kupanje. Pa da, prebacanje, nema vreme da spava. Dobro jutro. Lete šerpe, lete varnače. Či sam... Povaru se teljače, lešte nema... Ajde tvoje pesmo, tvoje pesmo. Vovo elektro. Ilo džuki sad, tu je za popravku za vas. I popravljamo šta? Tuš, baterije, bojlere, pa kroz. Ne ispavi. Malo prosim baš mogu. Vršli momci danas, jesmo, a? Kako je bilo? Hoćemo opet da dođemo ovde. Hoćemo sutra opet da ponovimo ovo? Hoćemo, da. A samo ponećemo roštilj, da? Da. Lagani popravni sa predznanjem, brate. Da se dovežem ovo. Kaj ćete? Doplatit ću ovom žokaru 200 dinara dopune, da ima megabajt ili gigabajt, kako se zove. Megabajt. Ko što kuka, hoće da donese router ovde, u sred šume. Jedno ako ponesem agregat, preko puta kabel i drvo. Da postoji router koji se dopunja. A, da. Ti nemaš ti pare za to. Ti nemaš 200 dinara da ubaciš kredit. Ne mora da doplaćamo. Ti mi kupiš to koji košta 200 euro. Nemoj, brate. Nemoj, brate. Samo ti je ponižao. To je jedan kjesov gileta, da je gileta? Ponižao, nego kažem što je istina, brate. Koji kjes? A džubri, daj jedan sam. Ja ću, nije teško. Nije teško, bre. Jesmo sve počistili, brate, jesmo? Da, ima tu još jedna kjesa. Johnny, kako ste pravo, Johnny, kažem iskreno, brate. Kako bilo, Johnny? Si živo? Da. To, sine. Ja pa nju. Ja pa ja. Ne. Ja pa nju. Upisao se ovdje. A ti je pivo, žokan, zvonim. Zvon, Miloša, dužnici. Dužnici ga zvon. Ima neku poruku od vas? Evo požar ostavio. Da požarimo sve panove. A dobro, to nego ovako neku poruku, bitno je što su možda promijenili svet, brate. Preporučio bi da svi dođu ovdje da se relaksiraju. Nemoj, požar. To je loša preporuka ti to, ne? Čiste za sobom. I da čiste za sobom, da ne zagađuju okolinu. Evo, mi smo ponudili naše đubre, imamo gile. Koliko naše, evo, toliko je naše đubre i ovo. Sve, sve, čisto. I mi to u kantu, pazimo. I flaše imamo, ali prazno. Svarno je lepo ovdje, brate. Sutra donesemo. Ali nemoj da dolazite, mnogo velika buša. Svako može dođe ovde, brate, da koristi svi dnje, svače i ničije. Da, sutra povedi mi Asana do usera ovde malo. Ludi besi, brate. Da usera ili do usera? Do usera, do usera. Ajmo onda polako, ćemo kuda idemo, vude, gore, preko drveta ovog. Kroz vodu idemo, ajde. Ne, bre. Ajmo kroz vodu? Ne, nemaj ko stoji. Samo ako pravo zoma. Uda je blizi ključ. Gde će, mislim? Idem kući, brate. Ajde vamo. Vidimo se, e. Kuda ste prošli, za drveta vamo? Pa prošli sam ja ispod. Dvoje, ti kolka. Ko ti prvo drve? Dvoje, mala ga se sakri, dvoje. Moram, Johnny, idem na pljugicu, ja isto. Op. Uf, što je ovo, brate? Kako je avantura ovo? I brate, ne vidi, brate. Skliznula mi noga. Hmm? U, brate moj, treba se sagnuti ovdje. Aj, možeš. Moram. Ogi. Aj, prošao, Ogi. Evo, Ogi, napred. Ja pobrko, brate. Ogi, je, bofale.
Uf, pakao je, brate. Koji šok je, izaći iz šume, izaći odo na sunce. Pa sad osvalim. Dobar dan. Dobar dan. Sreća rad. Ful, brate. Ne znam šta bih rekao, ja sam oduševio danas. Ne znam, ipak je reka, što kažem. Šta ti biš? Mirno, lepo, bez gužve. Evo. Bez stresa. Bez sunca. Tamo. Sada pređemo još ovaj deo reke. I do auta smo, što kažem. Tamo gdje plić. Da. Pazi, alo. Nema. Hajmo sada. Da, pozdrav, vidiš. Bravo. Nisam ni zatvorio, ne zatvorim kola nikoli. Više ovdje isto do strava, brat. Do strava. Kućak! Vrh! Idem Uki. Kaži Uki kako je strava ovdje, brat. O, baš lepo. Super, brate. Jesi oduševio, jesi oduševio? Lepo, čist, brate. Sutra ćemo opet, sine. Baš lepo. Sutra ćemo opet, brate. Rošti, tako, obavezno piće. Da. Imamo gore, možemo da založimo, je tako? Možemo da se zagledamo negdje ovdje, brate. To? Si bono onaj riperki. Mi da budemo ovdje, a? Da. Možemo i to. A? Možemo i to, pa počete. Da ne idemo tamo. Tako, slušaj, besim, aj, brate, završamo za našu epizodu, što bi rekli. Znači, pozvi ti fanove i to. Hoću, brate. Aj, ti pozdrav za sve fanove koje nas gledaju na Patreon, YouTube. Uradite onaj, kako se zove, šerujte, lajkujte, sve, moja preporuka, gdje god možete, uzmete djecu, ženu i sve. Reka Nera beše, tako? Reka Nera. Nera, da, znači uživancija nije do boku za djecu, je super. Sutra dovedem celu djecu, petru djecu, kombi, svi kuće stavite. Ne, može. To je to, beću, vidimo se, čao sine. Vidimo se. Ćao.